Na uglu ulica Laze Telečkog i Mita Ružića uskoro počinje plesni performans u organizaciji Cubanero Salsa Festivala. Taj festival ove godine održat će se u manjem obimu, ali naravno u dobroj atmosferi. Naša Ana Bojović je na otvaranju. Ana, kako je biti uskoro među vrhunskim plesačima salse? Pa evo, kao što možete, sigurna sam da čujete, ovde zaista jeste lepa atmosfera, ali je počela i žurka i uskoro će se videti pravi plesni performans. I više o tome što nas trenutno očekuje na ovom početku, a sve do 20 časova, razgovaramo sa Radovanom Ostojićem. Dobroveče, kažite nam šta se ovo iza nas dešava i ko su ljudi koji definitivno vidimo nisu naši sugrađani, nisu Novosađa. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, ovo je prvi dan Cubanero Salsa Festivala, jubilarnog tradicionalnog 14. po redu, ovo je 14. godina kako organizujemo. I ovaj naš ugao, naš mali, što mi zovemo Mala Havana, je Havana Hotspot Party, dnevna žurka gde ćemo mi malo plesati, slušati sjajnu muziku. A svi ovi gosti, ima tu i Novosađana naravno, ali tu su i ljudi iz čitave Evrope. Naime, na festivalu imamo preko 16 država Evrope su nam došli gosti. Sad će stići i artisti, neki DJ-eva su već tu, tako da salsa počinje, zabava počinje. Kako će se odvijati festival u još naredna dva festivalska dana i kakvi su utisci stranaca u Novom Sadu za sada? Pa stranci jako vole Novi Sad. Mi imamo, naime, mi 14 godina radimo festival, imamo ljude koji, verovali ne, 14 godina dolaze već na naš festival, tako da to je već onako neka prijateljstvo, više nije ni tradicija. Sam program se odvija tako, počinje sa ovom otvorenom žurkom. Ovo je naravno otvoreno, pozivamo sve sugrađane da nam se pridruže. To je danas od 6 do 8 i u nedelju od 6 do 8 na istom ovom mestu, uz naravno internacionalne DJ-eve i naše artiste. Preko dana u subotu i nedelju, sad se već završavaju radionice na 4 lokacije u gradu i nakon toga ima večernje žurke, to se dešava u plesnom centru Allegro, a sutra je centralni deo programa i to će biti veliki koncert i prezentacija svih artista na trgu u Katoličkoj porti. To počinje u 20 i traje do 22 časa, tako da eto, pozivamo sve Novosađane da nam se pridruže. Biće pre koncerta i jedan mali otvoreni čas, javni čas, poziv za sve da nauče neke osnovne korake salse kako bi uživali zajedno s nama i plesali salsu. Hvala vam na razgovoru i srećno u narednim danima. Hvala i vama. Evo, čuli ste, svi ste pozvani, ne samo na ovu žurku večeras i ovo kupljanje ovde, već i u toku narednih dana, pa eto, može dobra prilika iskoristiti ovo leto za učenje salse. Studio.